Najzad sva su čula rastrojena. Pronađene su nove svetkovine, novi mirisi, nove nesanice. Uđimo, pesnici, manekeni, geni, kreteni, snobovi, radnici, naučnici, klovnovi, popartisti, popovi i raspopi, opartisti i slepci, figurativci, konkretisti. Uđimo, kraj ili početak, svet je na svim stranama. Uđimo polako, navrat na nos, kako hoćemo, ovo je naše doba. Svet je okean, na jednoj strani bura, na drugoj tišina, uvek jednak samome sebi. Uđite, mini suknje, mini reči, makromravi, mikromravi, mokri mravi, mokri mravi. Odmesi glavu i nećeš otresti, i nećeš odmesiti, i nećeš groznicu koja te trese, koja te jede, koja te jedne, sve vrele groznice ledne. Život je lakrdija u kojoj treba svi da učestvuju. Izgubili su individualnost ljudi i stvari. Čovek je atomiziran. Kada se povežu stvari jedna drugoj tuđe, nastaju čudesne celine i osobene sprege, eksplozije smisla, pesnička starudija, alhemija slika, jedna jabuka na oko bez oka. Živa bića i mrtve naprave, mrtva bića i žive naprave. Otuđeni, jedimo groznice, nosorozi, gmizavci i letači. Kosmo mamuti i kosmo nauti. Igra sa smrću obilazi zemlju. Najzad zemlja ne privlači. Čovek je dodirnuo mesec, načinjen je kolaž na nebu. Poluge, žice, zavrtnji, točkovi, cevi, pokaka vek mašina. Mašina crta, mašina piše, mašina računa. Mašina peva, peva i prosipa žice, poluge, zavrtnji i creva. Mašina vodi ljubav, svi ljube, svi su ljubljeni.
slabost ili snaga. Ne znaš ni kuda ideš, ni zašto ideš. Uđi svuda, odgovori na sve. Niko te ne može ubiti kao što se ne može ubiti lešina. Svih povlače napredovanje svakog. Dugme do dugmeta, točak do točka, ljuspica čelika do ljuspice čelika. Nigde mesta za ljudsko postojanje. Zločini su odvratni, poput uskopljenika. Čovek je eksperiment, eksperiment čovek. Punih kosa vašiju, čovek ukočenih očiju odmerava divljim pogledom zelenu opnu vasione. Prsle su retorte alhemije. Ispao je homunculus u mulju od mastila i metala. Na lafetu slučaja. Fotografski aparat je razdjurio one koji su preslikavali. Mikroskop i teleskop ismejali su mistifikatore i proglasili lepotu konkretnog. Gde si u kosmosu? Svet raste i daljina čoveka od čoveka raste. Opisi jedna prerija, pola nosoroga i tri katafalka. Boca Salzgaj se napunjena kišnim glistama. O, kakva žestoka životinja. I reči, i boje, i linije, i oblici prestali su da imaju logične veze. Počeli su da vode ljubav. Životinja koja luta bez puta, nasred puta. Verovatnoća, platinska samoća, čiviluk nade. Učili smo da se družimo sa kibernetičkim avetima. Sigurnost i u tvoje ime vodena sivicom provalije. Nasilje zabilo se u umetnost. Slučajni susret šivaće mašine i kišobrana na stolu za sekciranje. I stvari i ljudi okrenuli su nam leđa. Igrajte katatoničari. Mašine gole i blistave, reklame i prospekti. Sve postaje sanovnik, cenovnik, poetska inspiracija, kreacija, kartonizacija, katatonizacija. Ha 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 ha!
struktura minerala ravna je jednoj nesanici. Happening je stadij groznice koja se jede. Popart i dva jaja na oko bez oka. Trkački automobil sa metalnim cevima na karoseriji, jureći na kartečima i masnim pogačicama za nikom od samotrake. Odgovori na sve. Nauka galopira i svetlost grmi. Čovek će biti čovek ili ga neće biti. Dobroto, tvoje ime je čovek.